Ćao drugari, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal, moje ime je Igora i pratite kanal Igorove recenzije, nadam se da ste dobro, da uživate i čitate, ukoliko niste pretplaćeni na moj YouTube kanal, molim vas uradite to upravo sada, to vama možda ništa ne znači, ali meni jako puno, također možete kliknuti na ono zvonce pomoću koga će vam stizati notifikacija ili ti obaveštenje na vašem mobilnom uređaju kad god bude uploadovan neki novi video snimak. Svi već dobro znate da danima unazad na mom YouTube kanalu traje mini serijal, dobro više nije mini, baš je serijal gdje prikazujem knjige domaćih autora, tako da mi je i ovog puta pripala ta čast i zadovoljstvo gdje ću prikazati knjigu autorke koja je tek uplovila u svetu domaće srpske književnosti, u pitanju je Snežana Kanački i njena knjiga Polaris, posljednji grad u izdanju izdavačke kuće Nova Poetika. Pre svega želim da se zahvalim Snežani na ukazanom poverenju, na divnoj komunikaciji koju nas dvoje imamo i nadam se da ćemo sarađivati i da će naša saradnja biti i u budućnosti. Drago mi je što je Snežana ispunila svoj san, što je izdala ovu knjigu, kasnije ćete saznati zašto to kažem, kada naravno kažemo nešto i o samoj Snežani, o samoj knjizi i o naravno malo nešto i o izdavaču. Također želim da napomenem da je ovo samo prva knjiga iz ovog serijala. Sada da li će to biti duologija, triologija, četvorologija, zaista ne znam, ali mi je jako drago što ovo nije kraj, kasnije ćete naravno saznati i neke moje utiske nakon čitanja ovog dela. A naravno, što se tiče Snežanine biografije, razumljivo je naravno da je devojka tek ušla u svetu književnosti, ali nikako ne mogu da shvatim njenog izdavača koji se ni ovog puta, ajde neću pomenuti gdje sam se već susreo sa njima, ali verujte mi na reč da je jako veliki minus izdavaču Nova Poetika što nikako, ali nikako, ne stavlja biografije autora. Ovdje imamo bar sliku Snežane Kanački, međutim, nigde, apsolutno nigde njene biografije, mogli ste bar da stavite kad je žena rođena i gde, ali je to nebitno. Što se tiče mene, iskreno, to je jako veliki minus i to je nešto što mi zaista smeta, zato što ja kada pročitam neku knjigu, nebitno da li je domaći autor ili strani autor, ja volim da saznam bar eto nešto, malo nešto o njemu, o samom autoru, ajde što nema ovdje. Ali nekako mi je nepojmljivo da biografija Snežane Kanački nikako je nema čak i na web sajtu izdavačke kuće Nova Poetika. Ajde, kad smo već napomenuli, naravno ima i pozitivne strane ta izdavačka kuća, ona je nastala davne 2009. godine i meni je jako drago što je ta izdavačka kuća kuća koja pruža šansu svim ljudima koji žele da postanu književnici, koji žele da postanu vlasnici svojih sopstvenih dela, autorskih dela, međutim, eto, ovo je, dakle, jedini minus, verujte mi, jedini. I ono što želim najviše da pohvalim ovu izdavačku kuću je što sam, verovali ili ne, pronašao samo tri greške, štamparske greške, u pitanju su bila progutana slova. Da ne bude sada da sam ja ne znam nija šta, ali jednostavno želim da napomenem sve ono što sam video i sve moje, dakle, utiske o samom, o ovoj knjizi. Tako da, to mi je jako drago, drago mi je što su time ispoštovali najpre Snežanu i nas čitaoce, zato što ja kada jednostavno čitam knjigu, želim da čitam knjigu, a ne da ispravljam tamo što je trebao, pardon, neko drugi da ispravlja, tako da mi je jako drago zbog toga i hvala im, zaista im hvala na tome, zato što, eto, drago mi je što su na taj način ispoštovali nas čitaoce. Naša saradnja sa saradnja sa Snežanom je eto sasvim spontano došla i još jednom joj zaista hvala na tome. Kada je u pitanju žanr ili tih knjiga koja nosi u sebi fantastiku, mislim da fantastika još uvijek kod nas nije dovoljno prihvaćena, ne znam zbog čega, mislim, slagao bih vas sada kada bih rekao da je taj žanr, da kažemo, jedan od mojih omiljenih, ali bože moj, ponekad i ja volim da se izgubim u tom svetu mašte, da me autor odvede u daleku budućnost, u daleku prošlost, što da ne, gdje će me odvesti u svet nove tehnologije, gdje ću eto saznati kako će biti u samoj budućnosti, tako da mi je jako drago zbog toga i ponekad zaista volim da se upustim u takvoj knjizi ili filmu, što da ne.
kada mi je iskreno, znači pričam vam apsolutno iskreno, kada mi je poštar doneo ovu knjigu, ja sam očekivao neko delo koje će eto imati u sebi ono 500, minimalno 500 strana do 700 strana, zato što svi dobro znate, kada je u pitanju fantastika, sam autor nekako sve to mnogo razvuče. Naravno, razumljivo je, jer autor jednostavno želi da vam do detalja opiše sav taj svet, likove, radnju, jedno drugo. Ja kada sam video ovu knjigicu, da se tako izrazim, od svega 168 čini mi se strana za čitanje, bio sam onako iskreno malo skeptičan, rekao, Bože, mislim, čitajući prethodne knjige gde je prisutna fantastika, a nekako uvek sam nailazio na neka obilna dela. E sad vidim ovo, mislim se, okej, Snežano, daću ti šancu, ali ne znam da li ću biti, kada zatvorim knjigu i pročitam posljednju stranicu, da li ću biti pozitivno iznenađen, negativno iznenađen. Međutim, naravno, ajde, rekao, okej. U tom trenutku sam završio jednu jako, zaista jako obimnu knjigu njene koleginice i rekao, okej, ova knjiga je došla u pravom trenutku, da se malo odmorim od trilera. I krenem ja sa čitanjem i verujte mi da sam se jako prijatno iznenadio. Snežana je uspela, da kažemo, kao jedna amaterka, eto, da se tako izrazi, možda je malo grubo, ali s obzirom da je ovo njen roman prvenost, razumljivo je. Onako uvukla me je totalno u tu knjigu, da kažem, u tu priču i verujte mi da sam toliko pozitivno iznenađen što je Snežana toliko dobar pisac misterije pre svega, pa onda fantastike i Snežo, mislim da ćeš ti biti apsolutni hit ako se ikada odlučiš da napišeš neki thriller gde ćeš najpre istaći misteriju. Ljudi moji, to je bilo toliko fantastično čitati i kada god čitam, obožavam kada u sebi stvorim u svojoj glavi sve te likove, svu tu radnju, sve što se dešava dok čitam i verujte mi da sam imao utisak i osjećaj kao da se nalazim tamo sa njima, što je zaista malo onako čudno, ali zaista je tako, i bio sam jako pozitivno iznenađen. I verujte mi da sam mislio da će Snežana sa tom misterijom da me odvede čak do sam kraj knjige, da neće uopšte otkriti niko će biti neprijatelj tih ljudi, ni apsolutno ništa. Međutim, Snežana je odlučila da nam ipak otkrije negde od sredine pa na tamo. I verujte mi da mi je baš bilo onako krivo, iskreno, jer mislim da bi knjiga možda bila čak i jača kada bi Snežana sa tom misterijom i da dovede čitaoca u problemu, da tako kažem, a ko je neprijatelj, a kako on izgleda, jedno drugo. Međutim, naravno, shvatate da je ona morala da nam otkrije zbog same knjige, zbog završetka knjige, jedno drugo. Tako da sam se jako prijatno iznenadio i svaka čast Neži. Iako je prvenac u pitanju, verujte mi da me jako prijatno iznenadila i mislim da Snežana može rame uz rame da stane sa nekim autorima koji, eto, da kažemo, koji su vlasnici već puno knjiga, Bože, šta mi je zbunih se sav, tako da mi je jako drago i pre svega mi je jako drago zbog Sneže i bit će mi jako drago ukoliko je čitaoci prihvate, ukoliko pročitaju ovo divno delo, zato što je jako divno, jednostavno fantastično delo. Što se tiče same Snežane, da kažemo nešto naravno i o njoj, ona je rođena 27. januara 1987. godine u Beogradu. Ona je studirala biomedicinu na Mašinskom fakultetu u Beogradu, ona takođe u Beogradu živi i radi. Što se tiče, da kažemo, njene ranije, da kažemo, eto, po pitanju radnje, što se tiče književnosti, ona je objavila kratku priču, ona inače i pisala ranije kratke priče, međutim jedinu kratku priču je objavila u zborniku najkraće kratke priče u izdanju izdavačke kuće Alma. Ona se takođe bavila muzikom i jako je sličnost između mene i Sneže što čitamo i gledamo filmove koje sadrže horor, fantastiku, akciju. Međutim, jedino se ne poklapamo kada je u pitanju muzika. Ona voli da sluša pop, metal, metal i ne znam šta beše još. A ja iskreno, rock, a ja nikako ne mogu da slušam to. Ja slušam stranu muziku, najpre pop, strani pop. Tako da se i ona sama bavila muzikom nekada, svirala je gitaru i bila je čak članica punk benda Korozija, a trenutno radi kao kuvar u jednom beogradskom restoranu i meni je zaista drago zbog toga, zato što
sam ja sam htjela da budem kuvar, međutim, eto, nisu me primili u toj školi, a mi je jako drago što, eto, kuvar ima i hobi, da se tako izrazim, i hobi, jedan predivan hobi, naravno, ovaj, Snežana stvara priče i stvara svoje autorske knjige i Snežana, nemoj da staješ, imaš tu moju podršku i jako mi je drago zbog toga. Negde sam pročitao da, da su je mnogi izdavačke kuće odbile iz straha, eto, što je ona nova, pa ne znam kako će to prihvatiti, kako će ljudi i drugi prihvatiti jedno drugo, ali mi je zaista drago zbog toga. A kao što sam napomenuo, Polaris je roman prvenac Snežane Kanački i tu imamo ne samo naučnu fantastiku, već se tu može naći i ljubav, horor, komedija i meni je jako drago zbog toga i kada se sve to uklopi, izmućka, nastane ovako divno delo. A, tu imamo jedan grad, Polaris, dakle, celu zemaljsku kuglu je progutala voda i jedino mesto gde su ljudi izgradili neki novi, da kažemo, život, izgradili su novi grad, u pitanju je Polaris, to je, dakle, jedini grad, jedino mesto gde ljudi mogu da žive. Jako mi je drago način na koji je Snežana opisala sav taj grad, šta se u njemu nalazi, opisala je divno i ljude koji tamo žive, likove. I Snežo, jedina zamerka kod mene ti je ta što mi nisi dovoljno opisivala likove. Ti si nekako, više si se obazirala na tome da opišeš, naravno i to je plus, razumljivo je da nam opišeš sam Polaris, objekte, dešavanja tokom knjige, radnje, jedno drugo, i to je zaista lepo za pohvalu. Međutim, nekako kada su likovi u pitanju, nekako nije mi to dovoljno, iskreno, i nadam se da ćeš u drugoj knjizi nekako da ćeš nam stvoriti još puno likova. Nekako mi je ovo malo, iskreno, za fantastiku, u redu, uvod, dakle, uvod u svoju priču je fantastičan, dakle, Radnja se odvija u 28. veku, dakle, nastala je apokalipsa, celu zemaljsku kuglu je progutala voda, ljudi su uplašeni, eto, žive jednim životom koji je, eto, da kažemo, malo čudan, radi se o 2738. godini, čini mi se, dakle, budućnost je u pitanju, kada je nova tehnologija tu, oni su našli to utočište, čini mi se da je u pitanju bio Antarktik, tako je. I naravno, meni je drago, u jednom delu jedan profesor drži nastavu i sada oni uče istoriju i taj profesor ih jednostavno vodi kroz prošlost, kako su nekada ljudi živeli, kako je, na primjer, nekada Antarktik bio mesto okovan ledom, gde nije bio pristupačan ljudima, jedno drugo, i zaista je to Snežana baš onako lepo opisala. Tu imamo glavnog junaka koji je, eto, nekako sav čudan, drugačije možete, i kada budete čitali samo knjigu, vidjet ćete da, da ga je Snežana nekako baš izdvojila, i našu glavnu junakinju koja je smrtno zaljubljena u njega, ali gde nekako nikako da smogne snage da to prizna njemu. Ona ima svoju sestru bliznakinju koja je sasvim drugačija nego ona, dakle, ona je čutljiva, nekako poučena. I imate još jednog četvrtog Viktora, koji je onako, da kažemo, ta četvorka onako je tu negde glavna. Najglavniji likovi u knjizi su, dakle, taj dečko Leo i njegova ta devojka, koja kasnije će biti njegova devojka. I imate njenu sestru bliznakinju i njihovog prijatelja Viktora, koji je dečko ove bliznakinje koja je starija od ove, sad sam vas sve pobunjala, ajde. Ovaj, i pratimo njih, njihovu ljubavnu priču, kakvi su oni, šta rade, neko od njih je možda i podmukao, laže, šta kako, ostaje vam da pročitate u knjizi. I kažem vam, nekako kada sam čitao, Snežana me je tako duvala tom misterijom, i onako kopka me, kopka, kažem, bože, bože, pa šta je to bre, hoće li nam Snežo dati to saznanje, ko su neprijatelji, ko će biti neprijatelji. Međutim, eto, Snežana nam je to otkrila, dakle, ljudi nisu jedini koji tu žive, imamo jednog doktora za koga se smatralo, eto, da nije baš sav svoj, i on jednog dana odluči da ode iz Polarisa i da se, eto, nastani, da tako kažem, u jednoj pećini. Tu je, naravno, pisao i dnevnik, zato što je on prvi taj koji, eto, uvideo da tu ništa nije u redu, da
Jednostavno da oni nisu jedina živa bića na zemlji. I on je pisao dnevnik, kasnije taj dnevnik pronalazi naš glavni junak Leo kada ode u potragu za svojom devojkom koja je nestala. Kako je ona nestala, koju je kidnapovao, neću vam puno toga otkriti zato što čemu onda čitanje knjige. Verujte mi ljudi, znači znate da sam iskren, Sneža me je otuvala ovom knjigom i jako mi je drago što je ovo kraj samo prve knjige. Snežo, kada budeš pisala drugu knjigu, jeste 168, ovaj strani za čitanje, potrudi se da knjiga bude malo bar obimnija, potrudi se da malo bolje opišeš likove, nastavi sa time da opisuješ radnju, zato što ti to fantastično ide, zaista predivno. Iz ove knjige ćete možda čak i nešto i nekoliko ćete pouka izvući, to isto jako mi je drago, zato što kada neko piše fantastiku, nekako retko ćete naići na knjigu gde ćete naći i neke pouke, a ne samo fantastika, tako da mi je jako drago zbog toga. Jedva čekam da ugledam svetlost dana njene druge knjige, jako mi je drago što se nisam oprostio sa ovim divnim likovima koje je Snežana stvorila, tako da bome, korice su fantastične, kvalitetne su, baš su kvalitetne, masne. Što se tiče listova, jesu hrapavi, ali ono hrapavo već ima onako zadovoljavajuće je. To je najbitnije, tako da mi je jako drago zbog toga. Knjiga je onako, kada je uzmete u ruke, iako ima 168 stranica, samo onako teška je. Jako mi je drago što se odlučila za ovakve korice i šta predstavlja ova devojka Riđo Kose, to ćete morati da saznate ukoliko pročitate knjigu. Želim da napomenem samo koje radi o korice, zato što su fantastične. Tiraž je 500, dizajn Milan Simić, lektor je uradila Jelena Dilber, prelom Slaviša Šobot. Dakle, 500 primjeraka, ljudi trk na web sajt izdavačke kuće Nova Poetika. Knjiga na njihovom web sajtu košta samo 700 dinara, tako da, ukoliko želite da malo uštedite, trk na njihov web sajt. I takođe Snežanu možete naći na Facebooku, isto tako možete je naći i na Instagramu, koji nosi naziv, čini mi se, isto kao njena knjiga, Polaris posljednji grad. Ljudi moji, ukoliko želite da pružite šansu Snežani, meni bi bilo zaista drago, zato što je Snežana zaista to zaslužila. Ima talenta za pisanje, ona više nije amaterski pisac, verujte mi na reč da ćete se oduševiti. Želim da kažem da želim Snežani svu sreću ovog sveta, da se knjiga rasproda brzinom svetlosti zato što je to zaslužila. A dobrim ljudima se dešava samo dobra dela, znate kako kažu. Tako da, ljudi moji, to bi bilo to. Mi se vidimo nekom sljedećom prilikom. Ćao!